uštediti žele. Zašto neće? Dobro, skinut ću poklopac, a sada stiskam. Da. Tako, mnogo bolje. Super, oduševljena sam. Stvarno? Dobro, hoću ja da probam svoju čokoladu. Stiskam! Oho! Sva flaša je bila čokoladna i slomila se. Neverovatno! Šokirana sam. To nikako nisam očekivala. Unutra je puno M&M's bombona. Obožavam ove bombone. Mnogo su ukusne. Ema, a ti jedi svoj žele. Jo, i ja bih rado probala čokoladu, ali Sandy mi nikad neće dati. Pa dobro, ješće svoje žele. Sa ukusom gaziranog soka. Onda treba staviti mentos unutra i žele će sam izaći. Wow, to zaista radi! Wow, uspelo je! Prvi put vidim tako nešto. Nevjerovatno. Hoću da probam. Da, to je prelepo. Ema, daj meni malo. Hvala. To je zaista